Nima. Malo u reality kaj. Ma. Pa šta ćemo u reality? Imaš i ovo reality. Ma ovo je reality, ovo isto. Ovo je baš reality. Ovo je bolje. Ovo ti je jače, ovo je... Ovo je jače od reality, a jače. Ovo je, jače, ovo je ne. Unutra ima svako neko. Ono je zatvoren prostor, ima manje, ovdje više, ne znaš na koga će da naletiš. Ne znaš, ne znaš. I u tramvaju isto, šta misliš da je lako? Nije. Imate vi neki broj telefona da mogu da naruče tu robu? 066. Ajde, govorite. 066-914-9899. Eto, znači naručite kod nje ovaj robu, je tako? Pozovete i naručite. Eto, da učinimo neko dobro delo danas. A ne samo ono... Svi su besni, svi nešto. A što tako? Ja baš volim kad su ljudi fini, ono... Mučeni, nešto i mučeni. Ne znam, ljudi su pre bili mnogo drugačiji, mnogo... Ne znam, poludeli su. Poludeli su. Poludeli su, ko ono... Znači, užas. Ovo je materijalni svijet, ono, čudo. Evo, zimnica, ajvar. Ovo za prirodno, za ručno, to je teško napraviti danas. To je to. A ljudi to ne shvataju. Pa neće, mnogi da razumeju, a neki neće da razumeju i tako. A i neće da razumeju jer ovo je došlo vrijeme da niko nikog ne razume više. Teško ono, svi su nervozni, svi ljuti, svi besni. To je to. Ne znam, nezadovoljni. Pa ne znam, nikad nije bilo ovako da su nezadovoljni toliko ljudi. Ne znam. Vi volite da se snimate, ne? Ako neću... E, može, hoće da kažete nešto? Pa može, evo, žena ako će da kaže, ona može... Ako hoćete da vi da kažete nešto, kažete. Ovo Miljana. Ako hoćete, ostavite broj telefona na koji može da se jave ljudi da naruče, ako hoćete. Ako nećete... Ođi vam ako ćeš malo pričati... Ako hoćete da kažete nešto, kažite, ako nećete, ne morate, nije ništa ono... E, hoćete da kažete, da ostavite broj telefona, ako hoće neko da okrene vas... Za zimnicu, da. Može, naš broj telefona je 064-21-69-793, porodica Vulović, Sileuva, Koceljevo. Eto, znači, na YouTube-u imam dosta pratilaca, pa će neko da se javi. Ima 45 vrsta proizvoda, i to da da. Znači, nek se jave, evo i diploma, evo. Ima svega. Diploma i sa sajma, Beogradskog. I u Koceljevi ima zlati medalja, ima rad. Evo i ovo, evo što. Ima i ove dve. Može i ove dve. Evo i ove dve. To je sa sajma prošle godine. Sa sajma u Beogradu, Beogradski sajam. Pa, tri. Evo. Kvalitet. Dođite ovdje kod čovjeka da kupite zimnicu i javite se na broj telefona da ovaj za zimnicu. To je to, ja mislim.